Teška borba. Borba za nasledstvo Predraga Živkovića Tozovce počne. Kako kurir navodno saznije, u celu priču se uključuje njegov vanbračni sin Svetozar, koji je angažovao advokate kako bi dobio ono što mu zakonom pripada. A istim putem će, kako navodno tvrde dobro upućeni izvori, krenuti i Tozovčev drugi naslednik iz Amerike. Pevačeva supruga Mima, sa kojom se venčao tokom pandemije korone posle 40 godina zajedničkog života, ostale zaprepašćene kad je sve to saznala. Ona se nadala da će upravo njoj pripasti celokupna imovina, ali stvari izgleda ne idu tim tokom. Saznanja kurira navodno govori da su se njegovi sinovi uključili u ostavinski proces i da će odluka o podeli pasti na sudu. A ima i šta da se deli. Reč je o porodičnoj kući u prestornici, zatim dva stana takođe u Beogradu i novcu na računima. Ona se šokirala kada je čula šta se dešava. Ne padaju na pamet da im šta daje. Pokušaće na sve načine da ih spreči da dođe do bilo čega. Spremna je da na sudu ide do kraja samo kako oni ne bi ništa dobili. Ona ima vrlo loše mišljenje u njima i ne želi da dobiju išta od nasledstva koje je ostavio Tozovac, kaže navodni izvor, odlično upućen u situaciju. Glasina je kako je čuveni pevač napisao testament i u njemu odlučio kome šta ide, ne odgovaraju istini.